veoma nam je drago što učestvujemo na otvaranju i što smo jedna od ekipa koji su pozvali da uveliča taj prvi dan. Mi smo dovele tu školu fudbala i dovele smo te devojčice koje igraju u razvojnu ligu. Naravno, tu su im podrške i devojke iz prvog tima koje su došle da ih bodre.